Imal sam u zli dolja valkarnik 6 ara golem. Jabalj razne sorte, drvjata poizrasla i već počela dobre da rađaju. Jabalj te stizaju od sred leto pa sve do slanu. Na koju kada dojde vreme tg uzreje. Milina jedna da gledaš kad crtu i kad zreju. I traju mogo, imamo si jabalće od jabalće do jabalće. Kad proleto svoju živu, poče da se topi sneg, počeše i jake kiše da padaju, zemlja se dobre nakise, pa se pojaviše suvremišta. Moj ti jabalkarnik poče da se vuzgan iz vrljaka, putuje, putuje i drvjata putuju, stoju, crtu i putuju. Putuje i ogradata i vratnicata sa skatanaca, sve kako da stoji na svoje si mesto, a putuje. Gledam sa soči kako sve ododi na dole, a ne mogu da srprem. I bi što bi, uzganje to prestade. Moj ti jabalkarnik celcat, stanu baš preko parasinu na komšiju mi. Dojde vreme da berem jabalke, a komšija mene pušta da uleznem u moje imanje. On kaže da je to imanje njegovo, ja kažem da je moje. On pokazuje posjedovni list na 6 ara imanje i ja pokazujem posjedovni list na 6 ara imanje. On kaže da će vača svedoci, ja kažem da će ja vačan svedoci. On kaže da je imanje to njegovo, jer bo je parasina ta ozdole. Ja kažem da je imanje to moje, jer bo je jabalkarnikat ozgore. On vadi ključ da otklopi katanacat, vadim i ja ključ iz džep da otklopim katanacat. Sa nema koj da ni raspravi čio je tova imanje. Sve me stra sa skalabalak i sa stjotek čerešavamo koji je gazda na moj ti jabalkarnik.